Moga oca su bili u Prištini pre 9 meseci u dvorištu. Oni su ga ubili zato što je on bio Srbin. On je sve Šiptare branio, on ih mrzeo. On ih je čuvao, oni njega nisu mogli da sačuvaju. On je bio jedin Srbin. On je mene puno voleo, ja i on smo se igrali. Uvek je bio pored mene, a sad mi nedostaje. Ja bi želela opet da je on pored mene. I želim kada dođe naših 5 minuta da im se osvetim. Ja mrzim Šiptare jer su mi oni naneli zlo, ubili su mi oca. Ja sam njega najviše volila. I kad tad ću da osvetim njegovo ubistvo, bilo ko da ga je ubio. Ja očev grob nisam videla 9 meseci. Nisam ga još ni videla i kad sam otišla u Beograd. Ja njega nisam videla ni kad su ga ubili. Meni je rekla sestra, zato što njoj je javila moja majka. Ja želim da imam oca koji svako dete što ima